Evo, cepam drva na Fruškoj gori, da se moja duša ne smori. Nemojte kažete vi u gradu, ja nisam nigde radio ništa. To, brate! Brate, slomio sam ga, brate! Ajde, ja probam ovo sad, ovu polutku. Brada, brada! Ne, ne, ovu, ovu. Brada! Alkale, staviš sad tu polutku, pa jednu pr... A, pa na nju udari. Da imaš tvrdu podlogu. Ovako? Da, bome. Ovako? Tako. Brate! Sijeo kako ide? Brate! Snaga! Klade valja! Umcaruješ snaga klade valja! Brate! Brate! A šta vi radite u gradu? Ništa, samo se sekirate i sedite za kompjuterom. I zavite malo u prirodu. Brate! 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 Vidi ovo! Uuu! Brate! Brate! Uuu! Brate! Brate! Drvo seča koji se smeje. Kale, uvek staviš cepanicu na panj, pa onda panj na preko panja, tako se seku drva. Ovako? Da. I sad kada ga opičiš, ne tako, tako. Ovako? Uspravno da stoji. Ajde, krećemo nova epizoda da pokažemo Kaletu kako se seku drva. Ovo je Kale samoinicijativno rešio da seče drva, iako ih nikad nije seko. E sada u sledećoj epizodi Kale razbija kao drvoseča.